strana mogućnost zaposlenja i bračnih parova. Kažem, hoće li biti do 17. gotovo kako su najavili? A šta? Koji je... Kao da se sve završe radovi. Pa 25. otvaranje. 25. je otvaranje? Da, počeće da pune kao robu. Jel to... Četvrtak, petak, počeće da pune robu i onda... Počeli su robu da... Ne, počeće robu od četvrtka da pune. Uh-huh. Vidim, ovo čistite pod već. Pa čistimo, čistimo samo po vegi. Nismo šta... li zadovoljni baš kako. A šta još treba da, da se dotera? Sjeli... Pa, imaju se malo gipsa, malo nečega. Zameno. Ima, izađite napolje, to je interesantno, ima aha. Komora, ste vidjeli one komore? Ja, sad ću da idem. To treba a reši mi ovo sjelice? Sjelice su tu, to samo priključeno struje. A ovo šta, šta su... To će još jedan red. Znači 25. otvaram, pred novu godinu. Pa da, uhvate malo otpada. Odlično, hvala. To su frižideri sve, jel? Sve frižideri. Da, da. Ima još treba da stigne. Još 18 ovako? Pa gdje će smesti? A šta će sve od robe da se prodaje? Prehrana? Znači, robe mi čovite prehrane i kemijska roba. Tekstil i to ne? To su komore, dečko, a? Komore. Good job.